Dobro. Neću da dužim. Bravo. Imaću samo neku kratku uvertiru vezanu baš za tu perfidnost. Ne da vam objašnjavam ili sebi da objašnjavam šta to znači, nego prosto to ovi ljudi kod mene najviše vole, pogotovo kad imam te uvertire, ali me zabole nešto uvo. Što se tiče perfidnosti, pogotovo sam je prema sebi videla ovih 10, koliko već dana, nemam pojma, i to čak i od početka igrice, i sve poglede, i sve osmehe, i sve ono što radite, ne znam iz kog razloga, da li je to neka ljubomora misleći da bi svi trebalo da se nalazite u Dejanovom društvu ili u Dalilinom društvu, da bi se tako dobio kadar ili da bi se tako rekla neka reč koju će neko nešto da shvati pa će da budete bitni negdje, ovo ono. Evo ja iskreno da vam kažem, ja da sam negde pre zadatka mogla da biram da uopšte ne budem deo ove priče, najiskrenije da vam kažem, izabrala bi da ne budem, jer toliko lično doživljavam i toliko njegova bol prelazi na mene da uopšte ne mogu da se sastavim danima. I to što sam jako emotivna i što zaplačem i što polovinu stvari ne znam ni šta pričam ni kako pričam, određeni ljudi ovdje pojedini, kažem ne svi, vrlo lepo koriste, a misle da sam ja, to što sam tužna i što prosto nisam najbolja ovih dana, i te kako budala, ali ja sam malo pre Janjuša pitala da li misliš da bi bilo pametno da eto do kraja realitija se pravim budala, jer negde mi je iskustvo od prošle godine pokazalo da svi oni koji su mislili da forteju i maslaju, ne samo ove ljude ovde, nego i ljude napolju, ispostavilo se da je i tekako sve došlo na svoje mesto za 10 mjeseci. Sve osmehe, sve te neke lažne kao ćoć prema sebi, apsolutno vidim. I znam i šta radite i kako radite, ali neću da pričam o tome danas. Što se tiče moje prve osobe za koju mislim da je najperfidnija, to je neko s kim sam se ja mjesecima prošle godine sporila oko toga i imala sam neke od najvećih svađa ovde i to je bilo opšte poznato. Ja sam bila glasnogovornik najveći i najveći protivnik veze Miljane i Zole, baš iz ovih razloga koji su malo pre pomenuti. Neću ponavljati ništa od toga, pogotovo ne neke stvari kojima nisam bila prisutna, to ne mogu da komentarišem. Negde to je tako i bilo, to zna Miljana, to zna Zola. Čak i zna Miljana kad je ušla ovde drugi put, pričali smo o tome u Pušioni. Na drugom mestu za mene je, znači sve ono što je već rečeno, neću da ponavljam, to je na prvom mestu Zola. Na drugom mestu je to... Da, tebe to. Pa dobro, mislim, ti znaš moje mišljenje da je to isto ovako od prošle godine. Neke informacije koje sam čula, ne bih ni od koga, niti bilo šta. Rekla sam ti da. Rekla sam ti da mnogo dobro znam i dalje šta radiš, ali da neću da puštam. Neću zbog Miljane, bez obzira što... Da, tako sam ti rekla. Tim rečima sam ti rekla. Zola, znam te. Znam te mnogo dobro. Znam zašto si neraspoložen. Znam, ali tvoja najveća greška je što i Miljana to zna. Miljana je to primetila da si tužan. Naravno da sam tužan iz svojih nekih razloga. Vodi računa jer Miljana već misli svakakve stvari. Daj Bože da misli lepo o tebi. Ja bih voljela, jer i, na primjer, neke stvari koje mi ispričala, koje ja ovdje neću iznositi, ne pada mi na pamet. Sve možete iznositi. Ne, šta god znate, šta ste god čuli, nemam problem. Ja mogu s Miljanom da budem na krvi na nož, ali za te stvari ona mnogo dobro zna kako je moje mišljenje i da se toga nisam odustala od prošle godine, koliko već godinu dana. Znam ja tvoje mišljenje o našem odnosu. Kao što je Miljana bila prava Miljana onog trenutka kada si ti izašao iz ove kuće, tako si ti bio pravi Zola kada te Miljana ostavila ili ti nju ne mogu da sjeti prošle godine. Tako si ti bio pravi Zola. To sam ti rekla sinoć. Ne, to me rekla sinoć. To sam ti rekla sinoć i ja se zalažem za to i da Miljana može puno bolje od tebe, od koristi, od bilo čega. Na drugom mjestu za mene je Milica. To je nešto što sam ja njoj puno puta ovdje govorila. Da li to sad spada direktno u perfidnost, izvinjavam se, ili i namazanost, i lukavost, i tu nešto što me, promišljenost, sve to što meni nešto tu neštima. Rekla sam mi 100 puta da ne zbog manjka grljenja ili ono... Alo! Šira! Mihić, ja ste slušala dok ti pričao. Ne kažem tebi, kažem Mihiću. Stanite u šta da kažem nazvu. To je negdje što sam ti ovdje govorila, ne zato što ti manje grliš Mensura nego on tebe i to. Ja to ne gledam, ja nisam nekoliko se grljeka u vezi i ko non stop se kači na nekog. Nešto sam malo po tom pitanju, takva sam prirodno. Tako da ne smatram da si zbog toga sa njim, da to pokazuje tvoju neljubav prema njemu ili ostalo. Ali neke određene stvari, ja sam ti 100 puta rekla da mi se više čini da si u vezi zbog kadra, tako se više puta čini da si u vezi zbog kadra nego zbog samog Mensura.
o njegove zaljubljenosti u tebe neću ne da pričam, to je glupo, ali, ali to su neki momenti koji meni čine da nekako prebacim, nekad što kaže, ne znam ko ovdje rekao, nekad pomislim, a u brate što jedem govna i ja pričam gluposti, stvarno ga devojka voli, ne znam ona, a nekad pomislim, a u druže šta pričaš Sandra, pa ovu bi ja, a, prema meni si okej, okay, ja ne mogu da grešim dušu, da sad komentarišem ovdje i lopetam u prazno, prema meni si okej, okay, ali opet to su neke stvari koje sam već komentarisala i sad bi bilo ružno da navodim bilo koga drugog. Što se trećeg nekog tiče, uopšte neću da komentarišem sve lažne poglede, sve sva čučurenja, sve ono što se pogotovo dešava oko ove najglavnije priče koju sam čuteći zadnjih 7 dana itekako posmatrala šta radite, kako ogovarate, kako se uvlačite u dupe Dejanu, kako se uvlačite u dupe Dalili, pa onda dođete kod Cara, pa onda odete kod Miki jer mislite da će Miki nešto da kaže pozitivno za, kod Dalile i Filipa, a onda dođete kod Dejana pa onda kukate za njim. Pa onda neke druge situacije koje su ovdje isto tako bolne za neke ljude, možda ne isto i na isti način, ali onda znaš, te empatije više nema, bude ovako, nemoj se nerviraš, brate, a onda dođete, izvini, a onda dođete kod Dejana i kao, ja, i ostalo, to mi povraća mi se od toga, ali dobro, to je sve na vama. Ja ću dalje da spravim budala. Kažem pojedini, ne svi, opet moram ovdje, to mora da se naglasi. Što se tiče treće osobe, ja sam negdje razmišljala ko bi sad to moglo da bude nešto da izvlačim, ne znam ni ja odakle, po nekim, po nedeljnoj temi ili koga su negdje novinari prozvali, pa je sad u temi bio 2-3 dana, pa je ispalo da je perfidan, za mene su to budalaštine, ali negdje gdje sam vidjela, na primjer, tu perfidnost vezanu isključivo za lažno ponašanje koje me najviše nervira, to je bilo u ponedjeljak kada sam dala navodni svoj iskren komentar, a odmah kažem da zato nikada nećete znati da li zaista to mislim ili pričam da bi vas vidjela kako se ponašate. Kao kvasac su rasli Gruja i Mima, onog trenutka kada su ovdje svi graknuli i rekli lažna veza, ne znam, sram vas bilo, tražite kadar, dupe glava, oni su bili pognute ovako glave. Kada sam ja ovdje ustala kod Milana u ponedjeljak i rekla da apsolutno vjerujem da su oni zaljubljeni, da se vidi strast između njih i da sve ono, odjedanput su i Gruja i Mima krenuli ovako da sede. I to je bilo prosto nevjerovatno koji je to razmak ovako bio odjedanput, onako neki crescendo, znaš, iz tog onog Gruja koji ima bledu boju kao smrt, Bože me oprosti, ide ovdje ko utvara neka, iako mislim zaista za tebe da jako lijepo pevaš, sve to stoji, neću da te hvalim, šta koji kurac te hvalim. Ali da, znaš, da ljudi nemaju dovoljno mozga da misle da nemaju ništa drugo da pokažu osim toga, osim to. Meni to nije jasno. I nikada mi to neće biti jasno. Isto tako i Mima, nju sam provjeravala više puta. Ona je, ne zna se druže gdje više laže, da laže sebe, da laže nas, da laže ljude napolju. Ona ništa nikad nije uradila, a sve je uradila, a opet je sve uradila, a nikad ništa nije uradila. I kako nas nije sramota što je optužujemo za stvari. Tako su porasli kao kvasac, ja kao tu. Milane, to se vidi da između njih je strast. Naravno bi se oni pojebali da se ne lažemo, mislim, to se pojebalo 90% kuće, čast izuzecima, ali prosto, znaš, kad je se desila tema, kad je neko poverovao u njih, navodno, to je odjedanput bilo, Gruja je dobio boju, više nije bio bled, prosto je bio tako malo zajapuren, pa sve kao, znaš, on kao, on je ladan kao špricer, on želi bude Kenan, on želi bude Vojke, znaš, kao, on je ništa. Da bi on bio sa Mimom u tom nekom smislu, malo da je čapne, da je muljne za sisu, za pizdu, bi, naravno, i to je... I to je ovo, ali da se pričamo o velikoj zaljubljenosti zbog koje bi on prevario ženu, ne, kurvar jeste, ali mislim da se kurvati ovdje neće, baš zbog toga što je ovo javna scena, vrteće dalje priču oko sebe, a vi budete dovoljno glupače da budete oko njega. To su moje tri osobe, hvala lijepo. Ajmo, Vanja, ajde, pošto je loši, idi lezi, ajde. Završi samo brzo, molim. Samo reci ko je, šta je, to je to. Idi lezi. Samo kratko obrazloži. Dobro, ne mora sad u 6 sati. Ne mora. Mislim da se jednostavno iskoristi tu i zabira neku devojku. Ima neka priča, da se tako, da se nešto priča, ništa ne znači. Da ćemo vanju, molim vas. Pokupi sva piva sa žurke, ne znam šta, ko se nota pokupi. Vanja! Ništa se nabavi. Vanja! Drugo je. Ajde, ti si misto petri, ne znam, kako je priča, da znaš, sam mislim, rekao. Ako mislite tako, nema problema. Ivo! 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 Iv
Ti si najgori od svih, nego tebe sam izostavila, ti si mi dovoljno interes bio reći ljubomorno sam. Lekare, nešto mu to odgovara i ono isto uvek uzme sva piva u žuti. Nije u pismu. Jedno da, pa ako možda mi kupiš. Ma nije perfektan u pismu, nego perfidan. Nisi to dobro nešto. Nije bilo stvarno, je li pisalo perfektan? Nisam čuo. Nije? A, okej, okay, zvijem. Irma. Matora! Stani, prvo zove. Što se tiče ko je perfidan, ne znam, možda se dobro ne razumijem u taj izraz, tako da nemoj da mi zamjerite ako nekog navedem za koga ja smatram da je u ovim nekim momentima perfidan. Možda ja nisam upoznan sa tim izrazom dobro, tako da nemoj da mi zamjerite. Ja ću navesti one osobe za koje ja mislim da su perfidne u ovoj kući. Najperfidnija osoba u ovoj kući trenutno, po mom mišljenju, je Sandra Rešić. Zbog čega? Sad ću da navedem primjere i situacije. Smatram da je s ovim svojim izlaganjem pokazala da je jako perfidna osoba, lukava, pokvarena, da se kaje ako je nekome u nekom momentu pomogne, da ustaje ovdje, da se kaje, ne znam da li ste obratili pažnju malo prije, ustala je rekla kako se kaje što je imala ovaj zadatak sa Dejanom, što automatski može da da svima nama do znanja i može da bude jako ja jasno. Ja nisam to rekla. Ja sam tako protumačio da kako je ispalo, tako je ispalo je da se ti kaješ druže. Što zbila u ja tog čovjeka. Rekla. Znači kaješ se ja ako nekom pomogneš, posle ustaješ i prebacuješ. On je rekao, Zola, on je rekao, on je rekao da je njemu jako drago ne. Što si ti uz njega. Jako mi je drago. Da mu prija, da mu prija s tobom, da mu prija s tobom da budeš, da bude. 24 sata momka koji umire od bola. A šta misliš, a možda si ti sa njim, a možda si ti sa njim tim njemu pomogla, a prije tog si ustala i rekla kako se kaješ zbog tog zadatka, kako ti je krivo zbog tog, kako ti je glupo, kako bi voljela da promijeniš to. Znači da ovdje po kući komentarišete kako sam ja plačem zbog kadra, provodim vreme sa njim. Kao tebi teško, ti drtiš, ti drtiš zbog Dejana, ti sad ne možeš doći sebi, jebo ti izvini. Ali ti mene mrziš od prošle zore. Evo, ne mrzim ja tebe, evo sam da kažem. Jednu reč ti ja. Ti ja, jednu ružnu reč nismo imali prošle sezone. Ti si mene stalno, stalno si me napadao. Evo i sad slušaj pokušavaš. I sad radiš to. I sad isto radiš. Zato što znaš da ćeš ljuda naložiš. Znaš da je osjetljiva. Ne! Znam šta ne. Radiš. Evo ti Miljane žive, da li sam jednu reč rekla lošu za evo, tebe. Sad si ustala. Ajde, usvađamo sad. Sad si ustala i rekla. Možda mi kažeš sad, što god. Sad ustaješ i govoriš. Čekaj, ajde pusti mene da završim. Evo, jesam ti rekla. Evo sad smo oni ostali. Radiš indirektno to, pa sad pa nisam ja glup. Pa ja vidim šta ti radiš. A ti pusti to konstantno Miljana, radiš. Miljana, evo ovako, Sačka, znaš? Lažem sam malo, zola, alo, Miću, sam malo zola. Da završim. Sam malo. Čutala sam prošle sezone. Evo, sad da kažem. Prvi put si ti mene nagazio, bilo je ovako subota. Ne, ti su mene odmah. Subota, ljubavi. Kad su bile nominacije, nominovala si i rekla si, više volim da budem s Miljanom u lošim odnosima nego sa Zolom u dobrim. To i dalje stojim. Ne, ne. I dalje stojim pri tome. Evo vidiš onda lažiš. I dalje stojim onda pri tome. Onda sopet i prema meni. I dalje stojim pri tome. I prema meni si lašo. I prema meni. Pravi Zola si bio posljednjih mjesec dana pre nego što si ispao dana prošle godine. Jer si bio sam, nisi bio sa Miljanom, nisi morao da se pretvaraš, nego si bio zeban, skakao si, igrao si, imao si dobre fore. Čekaj. Zajebavali smo se svi. Ako ja imam, bio si fenomenalan. Ako ja imam neke probleme, samo ako ja imam neke probleme, da li to znači da sam ja lažno u vezi s nekim? Tara, molim te, ispoštuj me, jebote. Ako ja imam neke probleme, da li to znači da sam ja lažno u vezi sa nekim? Ali dobro, to je tvoje mišljenje. Znaš ono kad idu reklame pa kad kažu to nije sve. Ovo za Dejana je najmanje bitno. Onda zamisli šta ostalo imam da kažem. Evo, sad slušaj. Evo ovako. Slušaj, ti si ovdje, ja koji ispala perfidna. Ja jesam. Ma ja sam perfidna, ja sam kvarna, ja sam lukava, ja sam namazana. Ti nisi svestan uopšte šta sam ja sve. Čekaj, što ja sam ustane, najgora. Sad što skočiš, šta ti? Ja sam najgora, ali ti kažem. Što sad pokušavaš biti? Samo za laž. A što pokušavaš? Samo za laž. Kako laž? Samo za laž. Ja nisam rekla da se kajem ni zbog čega. To si izgovorio laž. Nisi rekla da se kaješ što si bila u tom zanatku. Ne! Jel si rekla? Si da ti nije... Si normalan. Da možeš da promijeniš nisam da ne bila u tom zrani. Nisam rekla tu reč. Nego šta si rekla? Nisam rekla tu reč kajanje. Šta si rekla? Šta si rekla? Da je bilo pre svega ovoga. Ne bi voljela da budeš... Da je bilo pre svega znači, ovoga. Znači, nekom si pomogla, ne. A sad kad staviš ja. Sve na vagu, ti bi voljela da ipak nisi pomogla. Zola, ne to možeš si rekla. Ne možeš to je ne za mene može, tako. Ne može, džabe. Slušaj dalje. Ja sam najprve. Ispala Sperfina jako prošle sezone i prema Tar Simov. To sam gdje je Tara, ne znam, nebitno.
ispala sprema njoj perfina. Kukaj malo ovdje, na tuđe groblje ovdje, dola. Ovdje su je gluma prijateljcu govorila kako suziju, savjetovala se, to sradila sve zbog kadra. Tako. Zato što ste jedna ozbiljna glumca. A kako ja to znam? Hoćeš da kažem kako znam? Ja ne bih vjerovao što Đedović kaže u možda neke riječi. A mi je to lično tvoj momak pričao za tebe. Kojem nije bilo dobro da te gleda prošle sezone. Pa kad si izašla... Al Zola, to je opet priča. Kad si izašla... Ne, pa nije ista težina priče osobe s kojom je ona provela 5 godina i težina priče lupam grulje, nam kaže. A što ti onda nije težina priča ovo što sam ja rekao za Miljanu i za tebe? Pa kad je isto i on pričao, to ti ima težinu, a ovo ti nema težinu. Ti si rekao da si čuo to. Ne, od mene. Iz svojih usta. A ti sad kažeš da si čuo ovo od njenog momka o njoj. To je za mene laž. Opet veću težinu ima. A to ti što kažeš da čuo, to je za mene laž. Dobro, Zola zna se ko laže, ko ne. Ok, dobro. Meni ne zavisi se tiče, Sandre, da. Od toga da li ću biti Miljano. Pa zavisi to od tog da ustaneš da smatraš za nekog da glumi ljubav. Naravno da zavisi. Da nisi takav, ne bi te niko ni zvao. Ovdje da sam da izašao svoje mišljenje. Pa normalno. Ali to moje, to moje ne narušava psihičko i emotivno stanje bilo kome. Narušavajte posebno kako. Ne osobi, narušavajte. Posebno ne osobi narušavajte za koju kako, kažem zato što ti vrlo dobro znaš posebno tu osobu. Posebno ne osobi ne, za koju ti vrlo dobro znaš. Ali Miljana i ja nismo baš... zajedno. Ti to reba o tome razmišljaš i da tako ne pričaš o njoj. Ja mogu da joj kažem što hoću. Ja u svađi imam pravo da kažem kao što i ona govorila za mene sve, tako sam ja za nju govorio. Da ali kažem zbog čega mislim da sperpina. Evo da kažem. A inače da ti kažem zadatak je se završio prekjuče, juče. Što te boli to toliko? Ja sam i dalje ostala sa ovim dečkom i ostaću do kraja. A što kažeš onda da se kaješ što se to desilo? Ja se nisam rekla se kajem. Kako nisi? Nemoj da lažeš! Mogla da... Ma lažeš! Da možeš da vratiš, nije me promijenila. A šta si rekla? Može se, ali ne možeš da lažeš. A šta si rekla? Da je bilo... Da je babi kurac bila bđeda. Tako je, da to sam rekla. Ajde. Sve u svemu, nisam rekla da se kajem, nemoj da lažeš, nemoj da izvrćeš moje reči. Sve drugo možda mi kažeš, ja, mene boli kurac. Vidi, znači sve drugo, da sam najgora, Čekaj, sve to možda mi kažeš. Ne, nisam ja rekao da sam najgora, rekao sam da sam najperfidnija osoba ovdje. Ne možda mi stavljaš reči. I smatram neke stvari. Pa ti mene mrziš od prošle sezone, ja protiv tebe. Ne mrzim te, ne mrzim te. Pa zato što sam se malo ugojio, jeo sam kosine, svega, svega je bilo. Ostavio si Miljanu, a otišao si u spot da skačkaš. Gangnam style! Hoću da budem luda, bar 5 minuta, hoću da budem luda. Tako je, bre, sa Mikijem bar 5 minuta. Tako. Ali si Miki udala pedalu, a 5 godina čovjek gleda u tebe. Sandra, sad se možda ne osjeća dobro jer je rekao da ti je ušao reality u krve. A to upravo pokazuješ svojom perfidnošću. I lukavoš. Jeste, ljubav. I namazavoš. Ali ja, vidi kako da ti kažem samo jednu stvar. Tobom sam završio. Kad izađemo odavde, možda ću Bože zdravlje da kupim. Smatram da je jako bila perfidna prema tebi. Možda ću... Da je neke stvari radila samo zbog kadra, samo da bila u centru pažnje, ja kad kao što i sa njim radi, ja kad upravo izađemo, je malo prije to rekla, Zola, da i sa njim radi. Ja kad izađemo odavde, možda, možda, pazi možda, ću uspjeti da kupim Kevi stan, ali tvoje pare su već otišle, ti znaš mnogo dobro gde. Joj, jes me sad, baš me sad spustila. Da kažem drugu osobu. Smatram gledajući, izlazi iz mene, izlazi Hajnek, izlazi McDonald's, izlazi na kosu, izlazi sve. Druga osoba, pa iskreno, sad bilo glupo da, da kažem nešto drugo što ne mislim. Smatram da je, gdje je ona, ne vidim je uopšte, Marijana gdje? Marijana. Ljudi šta je? Gledao sam. Ne znam što vas nema za stolom, ljudi. Marijana, ajde. Produkcija gleda ko nije za stolom. Ko priča, pa smatram ono što sam ja imao priliku da vidim na TV-u, što sam gledao, smatram da su situacije prema Marku. Prema Marku da si... Što sam do? Alo, gospodo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. De, alo, gospodo, za 100. Sandvi za 100. Limeni za 100. Vanja, šta je s tobom? Od čega je zbolista? Od kuca, od čega? Hajmo za 100. Čekaj, za 100. Sam. Evo ovako. Hajde više, jebo sam. Samo da završim. Smatram limeni. Da je Marijana u situaciji prema Marku. Ovom mom zem bila jako perfidna, da je radila neke stvari. Prema Marku sa kojim si imala neki odnos, da si bila perfidna. To se baš vidjelo na TV-u. Iskreno, to se baš vidjelo na TV-u. Da si radila lukavo, da si radila perfidno. Smatram da je neke stvari radila lukavo, perfidno u odnosu sa tobom. Vidjelo se na TV-u, sad moram reći iskreno prvi put. Vidjelo se na TV-u kad ti ona, bukvalno budete zagrljen, ona gleda sa strane Janjuša. Razumiješ? Konstantno se tu dešava. A znaš u čemu je stvar? A neki dan,
stvar. Neki dan sjedim s njom ovdje na prozoru. Da. I gledamo tamo u tebe i Viki i ja joj kažem da vidim samo njenu reakciju. Da. I pogleda ga, jer srećan. Pa kaže, kakav on seljačić, kaže iz Švice. Kaže, da li ti misliš da bi ja nekad bila s njim? Da. A vrlo dobro se sjećam razgovora tvojih i njenih. Da. Tako da smatram da je ne, u odnosu s tobom bila perfidna. Ali znate u čemu je stvar? Nije to toliko strašno ni biti perfidan. Čekaj da kažem. Nije ni strašno biti perfidan. Nije, nije u realitiju. Ali ako... Pa gdje je strašno, ja ću nam drugu se zvam uđi i opstav. E, ali nije strašno ako stojiš iza toga, ako kažeš jebi ga, moram biti malo Lukas na lažljiv. Da, da. Znači, ona je isto prodaj rekla, jebi ga, moram, tako samo malo. Imala, ja bi joj prvi dao ruku. Ali ona je si rekao da, da neću da bi joj komentarišeš da sam ti gazdu. Da, ali ja i kad nešto uradi, ja ću reći jebi ga, druže, morao sam malo da se snađem, morao sam malo jebi, nemoj mi zamjer. Da, i da je ne vrijeđaš. Da, da, ja i kad sam perfidan daću ti do znanja da sam perfidan. I treća osoba koju ću... I treću osobu koju ću da navedem. Toliko o tome koliko sam mu nebitna. Vazduh moj mali, sprnjice. I treću osobu koju ću da navedem. Evo ovako. Slušajte me ljudi. Ja stvarno nemam u planu da imam ovdje sa bilo kim neke konflikte ciljano ili ko što ste pričali da sam ušao s namjerom da nekom poremetim vezu, da ne znam, nija nešto pričam. Ono. Smatram i za Alex malo da je perfidna. Ovo sam se sad sjetio, a posle ću treći nasamo zbog čega to mislim. Ipak si ti iz moje Banja Luke, tako da sve najgore mislim o tebi nikad to ovdje neću reći, a reću zbog čega, a bit će tu prisutna i matora. Za mensura ću reći zbog čega ću sada izjavim da mislim da je perfidan. Evo ovako. Samo zbog ove situacije od malo prije mensure. Koje? Ako se sjećaš. Kad si rekao, Miljan, ti si dobro došla kod mene i ti treba da dođeš kod mene, ali sama. A to si rekao ne, onako kvarno ne, u gost, da ja stani, ne čujem. Stani, ne. Jesi tako ne. Rekao? A rekao si za mene, da ti jesi čuo? A rekao si za mene, sam malo da završim. Sam malo da završim. A zašto? A za mene si rekao, a ti imaš šta? Sa tobom u goste kod mene i sa malim onim. Da, ne trebaš ti njom njeli. A ne trebaš ti njom govoriti. I onda ja rekao, stani pa da ti kažem, čovječe, ne znaš. Ja rekao, Miksi, ti dođi kod mene. Tu sam, a preko puta mene on može da ode nedaleko, možda 10 minuta, u druge goste. A to si rekao perfidno malo, no, znaš na kvarnjaka. Jes, ja sam mislio da Miljanom imam nešto. A ne bi te, ja te ne bi navodio da nisam to čuo, bez obzira što sam gledao. A što sam mislio da ja imam sa zdoću sa Miljanom na zemlji? Ne, nisam to mislio, nego je perfidno da kažeš, na primjer, mojoj djevojci, ti si dobro došla, ali da dođeš sama. Ali ti preko... Zamisli da je to neko rekao tvojoj djevojci, mislim, ono, realno, malo je ružno. Ja da ti nju zoveš, ne znam ja šta da imate. Nego je bilo malo ponižavajuće za mene u tom momentu. A ne, slušaj ovo. I onda sam ja rekao preko puta ti možeš da pođeš nedaleko odmah. A da ti kažem ovo isto. Nisam htio da komentarišem tu situaciju. Desila se sinoć. Sam malo, care, sam malo da završim. Nisam htio da komentarišem situaciju. Desila se sinoć. Neću da se miješam ni u tvoje odnose sa bilo kim, ni tvoje konflikte. Ti imaš svoje ovdje, ja imam svoje. Jedan drugog nešto pretjerano, niti diramo, niti komentarišemo nakon onog sukoba. Ali sam morao ovo prokomentarisati. Nijem sukob ja to. A nebitno nakon one rasprave. Ne. Zato sinoć mi je bilo ono jako perfidno što su radio kad je Janjuš nominovo, kad su bili Dalila i Car jedno preko puta drugog. Bilo je jako kvarno i perfidno s svoje strane. Kad... Samo da te pitam, je li to činjenica? Pa vidi ovako. Samo da te pitam, to mi potrebi. Ne znači to je to. Ako je nešto činjenica da nije perfidno što si ustao. Perfidno. Što ja iskomentarišem nešto. Za mene je to nešto. Bilo perfidno jer si ti ustao, niko ti nije ništa ja ni pitao, ni skriv, ni dužan, a pritom imaš ekstra odnos sa Janjušem, a koliko znam i s Carim se spustio. Dobar sam ja, okej, okay, sam s obojicom. A slušaj, mislim da je bilo, ljudske, meni je iskreno izgledalo perfidno, dola sam sjedio, gledao sam, ustao si čista mira i rekao si šta je za njih dvojicu kao čudno, on jedan drugom karaju djevojke u tom smislu. Za mene je to bilo, ja to sad ne prokomentarstvo da ti malo prije nisi pozvao da dođe sama, samo kažem zbog tog sam to rekao, jer ja nisam ništa, ja nisam nijednu neistinu izgovorio. Ne znači ako ti žal... nešto, ne znači ako ti kažeš ovdje istinu da ti u nekim momentima ne možeš biti perfidan. Kažem, jesi ti došao? Jesam ja sad ovdje jednu neistinu izgovorio. Jesam jednu istinu. Čekaj, jesam ja u svom izlaganju jednu neistinu izgovorio sad. Jesam tebe jesam ja, jesam tebe u mom izlaganju je li perfidno doći i nekom uticati na odnos na bilo koji način, a zlom i krajnjom namjerom. Pa ti, ti si se meni zahvalio što sam to uradio. Nisam ti se zahvalio. Kako nisi rekao da je dobro što ja sam to uradio? Ja tebe nisam naveo kao perfidnu osobu. Nisi me naveo, ali ja tebe naveo da ti nisi uradio ovo što sam malo prije uradio. Razumiješ? Nisam, ti si njoj rekao, ja. Ti možeš, nebitno Marko, ne treba mi niko, sam znamo šta je rekao. Ti možeš kad god hoćeš da dođeš možeš kod mene, da sutra, slušaj, ti možeš, a jesi rekao, ti možeš kad god hoćeš da dođeš kod mene, a znaš kako mogu ja to da protuma, evo ti ga perfidan njegov potez, samo da dokaže
da je njemu stalo do tebe i da ga boli to što sam ja tebi rekao. Ne, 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 boli, ne boli mene što ti nju, ja znam da ti nju ne gledaš na taj način, razumiješ? Sad ti automatski odgovaram da me ne boli to, nego me boli to što komentaršeš perfidno to, ja gledam gore, razumiješ perfidno, a ti to govoriš njoj, malo mi je to, znaš, iskreno perfidno. I ovo sinoć što su radio, to sam rekao moje mišljenje. Dobro, bez obzira, bez obzira što je to istina na neki način što se dešavalo u njihovom odnosu. Vidi, ne znači ako nešto kažeš što je istina ili ako kažeš neku činjenicu da u tom nekom momentu ne možeš biti perfidan. Evo, samo da se osvrnem na ovo kratko jako. Ljudi, ljudi, nemojte svi, ne pojedinci, nego svi vi koji ja komentarišete i vi mene komentarišete i pričate o meni. I ja posle toga sa nekim od vas komuniciram, sa nekima ne. Nemojte, molim vas, da se naljutite na mene što pričam o vama i o vašim postupcima. Nemojte da se ljutite i da prihvatite. Ja, zašto sam ja ovdje došao? Došao sam da govorim o vama, o vašim postupcima, komentarišem vas kao i vi mene i to je potpuno prihvatljivo. To što ja kažem to na nominacija, pa zaboravim, pa se nadovežem, pa svi... To je perfidno što radiš. To po mom mišljenju perfidno. Aj perfidno. Okej, ja neću više. Ja sam rekao sve, gledaj, završio sam. Upravo. Ja neću više da komentarišem. Mislim, niko nije glup. Svi mi to kapiramo, al. Ja neću da komentarišem nikoga više i to će da bude sasvim ok. Ja to ne bih naveo Mensure da ti malo prije ovo nisi rekao. Jer bukvalno nemam potrebu da navodim.